Web3 pokušava da nađe svoje mesto među korisnicima i upravo smo o tome sada i pričali. Klasičan korisnik ne razume Web3 i proći će još dosta vremena dok ga ne bude usvojio i ne bude razumeo. Mislim, to znamo i po tome, mislim, možemo da se vratimo nazad u vremenu i da kažemo, ok, smo svi imali bankovni račun koji se kontroliše mobilnim telefonom. Mislim, moja mama i dalje ima bankovni račun, ali ga ne kontroliše mobilnim telefonom. Tako da mislim da ta transformacija o kojoj Web3 stalno priča će se u stvari desiti na drugačiji način u odnosu na one koji standardno Web3 ekipa razmišlja o tome, sad ćemo mi da onboardujemo, kako se to kaže, privući ćemo sada sledeću milijardu korisnika. Ne, ta transformacija neće ići tako. Web3 će ući u infrastrukturu i pore ovog našeg društva, između ostalog da bi zaštitio asete, to jest robu i druge stvari koje mi imamo u ovom svetu. Da bi ga zaštitio digitalnim potpisom, koji je nekakva osnova u stvari Web3. Tako da mislim da Web3 nepobitno ulazi u pore društva, ali ne na način na koji svi to očekujemo, a to je da imamo svi naše digitalne novčanike, da se kockamo na berzi kriptovaluta i NFT-ev na drugi način.